se prestaje jedan divan san. Vraćam se na brzinu da odjurim s dečkima van. Ali je tata stao na vrata i rekao ne možeš van. Nedjelja je dragi sine, ideš nama u restoran. Kad sam je vidio u restoranu, promijenilo se sve. Nisam više mislio na hranu, nego kako doći do nje. Pokušao sam stavljati